Dobar dan i dobrodošli. Danas ćemo da spremamo jednu pitu sa bundevima. Treba nam 60 g šećera, 370 g brašna. Ovdje ima kilogram i 200 bundeve, znači dok je budemo očistili ostaće kilogram. 40 g putera, kašičica cimeta, kašika smeđeg šećera, 100 ml vode, 180 g šećera, 1 vanilin šećer, jaje i 200 g putera. Prvo krećemo od bundeve. Seći ću na pola da mi bude lakše. Zatim ću da poljuštim ovu, da isečem ovu koru. Ja ću iseći bundevu na nekoliko manjih delova, da bi mogla lakše da je trenda. Renda. Uključujemo srednju temperaturu, ubacujemo puter i čekamo da se otopi. Dodajemo bundevu, pošto nam se puter otopio, i pržimo dok nam bundeva ne omekša. Dok se bundeva polako tamo prži, mi možemo da pripremimo testo. Sipat ćemo brašno, dodati šećer, promešati. Seckat ćemo puter unutra u brašno. Dodajemo vodu i sada ćemo da umesimo testo. Pošto smo testo dobro odradili, sjedinili ovo sa puterom, brašno. Stavljamo u kesu i sve ide u frižider na nekih 40 minuta. Bundeva se ispržila, isključit ćemo i skloniti neka se hladi. I dragi moji, evo mene ponovo sa vama. Prvo što ćemo da uradimo, pre nego što nastavimo, da uključimo rernu na 200 stepeni. Zatim dodajemo šećer, vanilin šećer i cimet. Izmešamo. Sklanjamo sa strane i vadimo testo iz frižidera. Testo smo izvadili iz frižidera, podelit ćemo ga otprilike na 2 dela. Prvo ćemo da podmažemo leh. Ja ću puterom, kao što vam uvek kažem, vi možete i ulje, ali bit će vam lepši ukus sa puterom. Stavit ćemo malo brašna, ne mora mnogo.
stanit ćemo testo. Otprilike veličinu koliko nam je leh. Vidjet ćemo, mislim da je dovoljno. Malo ga doradite rukama. Sipat ćemo bundevu. Ovo nam je drugi dio testa, njega da rastanjimo. Secite ovo malo. I mi se brzo vraćamo. Umutit ćemo jaje. Premazati. Posuti ovim smeđim šećerom. Predno se zagrela, tako da možemo da ubacimo i pečemo nekih 40 minuta. Ispeklo se, vadimo, ostavljamo da se malo prohladi. Pošto se naša pita malo prohladila, ćemo sada da isečemo. Bundeva, kažu da je jako zdrava. Ja je i volim, da vam kažem, na sve načine.
Naša predivna pita sa bundevom je gotova. Nadam se da ćete uživati kada je budete napravili kao što ću ja uživati. Ništa, ja vas pozdravljam za danas. Vidimo se uskoro.